I gde ste ljudi, dobrodošli u novi video Brawl Starsa. Imamo u shopu neku stvarčicu lepo ljudi. Znači dali su nam ovaj Brawl Stars Supercell Games za G. Pogledajte vi samo ovo. Hyper Charge Star Drop. Tako je, Hyper Charge Star Drop su oni nama dali free zbog ovog to eventa. Zapravo nije free, mi smo se dosta pomučili za to. Skupili smo 10 milijardi ovih takedowna, treba oko 15 ili 20, 20 treba za ove boksove, tako da bit će zanimljivo to sve skupiti. Ali o tom potom. Ajmo mi lijepo da otvorimo, odmah Star Drop neću da tupim. Znači, zanima me za kog ću brawlera da dobijem. Ako dobijem sad za Franka, ja ću njega odmah upgradeovati do 11. Znači, ne zanima me. A mogli bi mi dati i za Spike-a, ne bi se žalio, iskren da budem. Ajmo da vidimo. Hvala puno, ja ovo neću koristit. Jebi ga. Dobro, daj da imamo skinove, imamo tu za Groma skin, imamo za Boa, imamo za Franka. Veoma lepo, ja sam to lepo započeo danas epizodu, ali ne može. Igrica ne želi tako da bude, tako da jebi ga. Ima da odigramo payload, pošto fali mi jedan win za Star Drop. A i još jedan win za Star Drop, ako me razumete. Imamo ovih free Star Dropa, 3 komada, tamo imam jedan i još imam ovako u questovima. Ajde guraj to, hoćeš ja da guram? Dobro, nije problem. Ajmo da guramo. Idemo da guramo zajedno, sanduk. Sanduk, druže. To. Da sam to ne, htio sam reći, kako se kaže ona? Suđuk, suđuk, brate moj. Suđuk. Jebom mamu. Dobro, dobro je ovaj baz, evo mi ćemo ovo. Mi ćemo govorimo napred. Ali meni ovo deluje kao free win. Sad ću da ga... Uspio sam ga! Nice! GG, GG, brate moj. Mada umro sam, ali nema veze, dobio sam 2 kila. Ja sam ponosan na sebe. Ajde baz, to do kraja odguraj, ako možeš. Mislim da neće stići. Sam, pošto sad ga nešto napalo. Jedno to napalo, pa da. Ajde ovako jedan da zavalimo. Boom! Bam, bam, bam. Dali, brate, ovaj Riko. Stigo da me ubije. Ajde! Jessica, šta radiš? Ne mogu ja sam sa ovim bazom, moraš ti malo pomoći. Dobre, nice, i to je free game. Evo ga ulti, boing! Koji sam promašio. Lupaj, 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 lupaj! Ajde, još 4% ljudi, samo stanite unutra, ono. Vidi ovog. Joj, maj. S kim ja igram? Još ćemo da izgubimo na kraju, šalim se bre, nećemo. Evo ga, idemo. Idemo, za otadžbinu. Boing! To je to, gotovo. GG, pobjeda. Evo ga jedan ulti za kraj, boing. To je to, idemo dva Star Dropa da dobijemo. Mogu bi da padne jedan legendary Star Drop, jer ako ćemo iskreno, stvarno ga dugo nisam dobio. Nećem se kad sam sam ih dobio. Ima ovaj Master i Madness, dupli ovi, kako se zove, kredici. To je lepo. I dva rera sam dobio, i to je jako lepo, jako veselo, svi smo mi ovdje, ali ko je tu sa mnom? Dobro, da vidimo dalje, questove, šta imamo dobro, opa. Ja mislio sam dobio dosta puno gradita djavola. Nisam dobio ništa. Imamo... Šta bismo mogli da odigramo? A da dobijemo brzo ove kredite. Ovdje nema ništa. E, može Brawl Ball. Može, to ćemo da odigramo. Da vidim samo s kim bi mogo. Fora uzet ću onog Lorija i Lorija. Jer trebam i s njima ima questova par komada. 6 level, nije loš. Ajmo. Lori, Lori. Lori i Lori, brate, razumeš, kao, kao pasivo ljudi mulja ovde. Ajmo. Evo, Primo, Cordelius i ovaj Sam Sulek. Lagano. Šta lagano, brate, ima da umremo. Dobre veze. O, ja sam dobar čak. Ovo su botovi. Pa zato je tako lako, hvala. Dobro, to je, imamo gol već na početku. To je nice. Čak sam i ušetio samo, nisam teo ni da šutam. Ja sam dobar lik, znaš. Oj, nisam trebao tamo blizu ulti da bacim. Ajoj. Dobro, živi ovaj moj. Nice. I to je pobjeda. Ne. A sam izmislio ovo. Evo, bot me iznabado, brate. Uzem mi loptu. Dobro, sad. Ja se izvinjam, ja se ispričavam, razumeš. Evo, to je to. Gol, ljudi. Very great games, GG's. To je to. Koliko mi fali? Oho, dosta puno. Dosta puno mi fali. Dobro, za dva game odigrat, nije to problem uopšte.
dobit će onih kredita dosta. Pa i za ovaj Brawl, kako se zove, Ball. Taman. Još 500 kredita da dobijem. E, ovo su već real igrači. Okej, okay, ne vez. Lagano ću mi ovo odigrat. Pa naravno ova uletala odmah, brate, ovaj moj ability. Idi Bibi, idi Bibi, nice. Imamo, imaju i oni Bibi, idi samo. Uleti. Nice. Good job. Good game. Kao good game nismo ne odigrali još. Ne vez, evo ga. Baću ovog mogu ovde. To je to, ovi već crkli. Nice. Sad ću ovde sa ovim mojim. Sad ćemo da ih bombardišemo, brate. Bam, bam, bam. GG. Pobjeda. To je bilo ovako. Još jedan game. Da. Zapravo mogu i dva gamea ovog Brawl Balla. Nije loše. Ćemo da dobiti još 500. Što pre da popunimo ovaj Brawl Pass. Jebem ti nos, ljudi, prehlađen sam, znači, F in the chat for me, strašno. Diamond, gold, silver. A znate šta sam ja? Ja sam... Jel to master posle Diamonda? Ako se ne varam. Nemam pojma, ako ću iskreno da budem. Aj tamo pokade, pogadim. Nemoj da mi crkneš, dobro je. Živaj moj bot. Idi, idi Bibika, sama, sama, tooo! O bože. Znavaj šta radi. Nice. Evo ga ulti. Ajde bacimo ovoj Rosi glupoj. Nice, Bibi. Ne Bibi, za malo da si MVP. Da si to dala. Uuuu, koji klač brate. Al sam između tri lika gurno loptu, GG. Tako se to radi. I ajmo još jedan game. Ako i 4 enemy za defeatom, dobit ću još 500. Oho, će nafarmovat s ovim kreditima. Ako uspijem da pobedim, poredno 2000 ću dobim. Dam se da ne preterujem. Tamo da možemo otvoriti još, to je još 2 star dropova. Tamo za video. To je to onda. Biće tu dovoljno. Kenji. Uuuu. Ja video to jako OP, brate, brother. Ma da, ima je Mortis ability. Idi samo daj gol. Tvoje. Lagano. GG. Pa to je stvarno. OP. Vidio oni meni uleću ovaj moj ability. Mada ovaj put nisi toliko gol. Ma šta nisi glupi, gotovo je. Šta radiš? Pa treba si gol dat dok si još mogao. Idi. Samo idi. To je to. Lik je u šetu najlaganiji. Nice. Bacili su gijeli. To je to, ajoj, vidi, vidi, vidi koliko questova. Ne, fali mi. Okej, okay, odigrat ću još dva, ima da dobijem, imat ću 2500 kredita, će mi uleteti tamo u Brawl Pass. Pa to će biti super. To će zapravo biti super. Inače, ja se nećem kad sam zadnji put otvorio. Ovaj zadnji star drop u Brawl Passu. Baš davno bilo. U jednoj sezoni sam stigao do 49. i čekao sam da snimim video i na kraju... Na kraju mi sam zaboravio da potvrdim. Pa sam izgubio jedan legendary star drop. Al, al šta se radi. A ovo ostalo nisam se ni trudio, ako ćemo iskreno i par sezone. Ne znam koliko dugo već snimam Brawl Stars. Pa dosta dugo je na mom kanalu, ima ga je. Pa šta dosta dugo, pa s tom igračom sam započeo, jebote. Skroz zaboravio. Vratite se na 2018. tamo prvi video, vidjet ćete Brawl Stars. Evo ga. Dobili smo još, gledaj sad ovo što će da uleti ovdje. Fuck. Uuu, mitik! Zašto mi nisi dao legendary? Fuck! Nema veze, dobili smo novog brawlera! Bell! Puh, tu imamo sve epic brawlere, braćo. Let's go! To, brate moj. 51 trofej, imamo gold. I sad će tu da... 4000 kredita! Opet dropova, brate moj! Sine, ovo će da bude super. Ovo baš dobro otvaranje danas. Samo ja da vidim sekund. Gde je ova Bell? Evo je. Ega. Marksman. Ovo će biti dobro, boga mi. Dosta je OP. Sad su mi jedno ostali Mythic i Legendary Brawleri. Let's go, brate. Ovo sam dosta brzo odradio. Skupio ove Epic Brawlere. Ajmo da vidimo šta ima u ovom Brawl Passu. Huhuhu, dva star dropa. Evo i kredita.
Ohohoho, vidi koliko meni fali za skvika. Meni 16 fali kredita za skvika. Boga mi, to će biti u sljedeći epizodi. Vidi, 3 gema. 3 gema, ja ga mogu sad uzeti. Ali neću, sad čekat ću, vrati, skupit ću što. Ima da uzmem tamo iz Brawl Pass, neću da trošim ove moje gemove. Uuu, sljedeći ćemo Legendary-a. Uuu, ovdje su svi dobri pikovi. Ali mislim da ću uzeti Crow-a. To, vrati, kada te pogodi jednom, ne možeš se ni healovat. To je baš do jaja. Samo Mythic i Legendary Brawler mi ovdje ostali. Nice, nice, nice. Good work, bro. Ajmo. Lijepo da pokupimo. Ovo je ostatak. Imamo 10 gemova. Ja ne znam već koliko imam gemova, ljudi. Imam 588, nice. Pokupite, ljudi, onih free 10 gemova ako već niste pokupili na Supercell store-u. Imate tamo i u mojim shortovima kako dobiti free 20 gemova. To jest sad ove sezone je 10, ali imate tamo sve objašnjeno. Još ostalo 2 star dropa. Ajmo. Ja sam iskreno, ma ne trebam i dalje, epic, dobro, super. Ja sam srećen, ja sam dobio novog brawlera, meni je cilj samo što prije da ovaj, skupimo sve brawlere i onda ću krenut kupovat skinove. Dotle ću čuvat gemove. Možda usput kupim nešto ako bude na super popustu kao što je ovo. Mogu bi stvarno uzeti da ne kenjam, brate, da ne tupim više. Ali ima jako puno skinova u igrici, ne bi mogao se stida pokupujem. Ovo je na primjer free. Za 100 dinara, brate moj. Tako sam jednom kupio 99 gema. Ili 90 gema za 100 dinara. Što je isto bilo jako dobro. Bilo je opet sad pre nekoliko dana, ali nisam uzeo. Treba sam uzeti, zajebo sam se. Ništa. Dobro, ljudi, to je to od ovog videa. Ako ste vi uživali u njemu, ostavite like, širite ga s drugarima i onaj ko nije, neka se subscribe na kanal. A mi se vidimo u nekom od narednih videa. Pozdrav!